Onaj moto da ako imate kakav problem, pozovete Studio B kako bismo pokušali da vam rešimo od danas u podne ponovo na snazi. Najbolja tradicija Studija B je da rešavamo sve probleme koje imate od 12 do 13 sati svakog radnog dana bit će na našem meniju. Najpoznatiji beogradski advokati, veterinari, oni koji se staraju o tome da ne budemo prevareni kad kupujemo ili prodajemo nekretninu, oni koji se staraju o našem zdravlju, kako nas odraslih, tako i dece, bit će naši gosti. Ovog dana, 9. oktobra, ponedeljak, termin će biti podređen vašim pravnim pitanjima i zbog toga sa mnom u studiju advokat Nemanja Todorović. Dobar dan, hvala što izdvajate vreme za naše gledalce. Hvala vam što ste me pozvali u ovoj novi format. Mi smo inače stari znanci, ali u ovoj novi format mislim da možemo da mnogo detaljnije i mnogo bolje pomognemo ljudima, budući da smo dobili čitav termin, pa ljudi mogu da i svakako će dobiti iscrpnije odgovore na njihova pitanja u odnosu na jutarnji program kako je do sad bilo. Ovakvih emisija, znate, i vi, dragi gledalci, nema na ostalim televizijama i zbog toga vas pozivamo da danas, ali svakog radnog dana, budete sa nama Irina Veljković, Jelena Petrović, Danijela Mladenović i moja malenkost. Trudit ćemo se sve zajedno da pomognemo realizaciji i rešenju svakog od problema koji vas muče. Ovog 9. oktobra pozivamo vas da okrenete 3612111, to je naš fiksni broj telefona i možemo živo da razgovaramo danas. I od danas vama na usluzi i Viber broj 065-2069-064. Molimo vas da postavljate putem Vibera samo poruke kako bismo mogli da ih čitamo ukoliko ne želite da razgovarate sa nama. Nemanja, ima li mnogo posla? Letnja sezona završena, čini se da svako od nas ima po kakav problem. Da kažemo, letnja pauza je završena. Da, i samim tim je počela sad sezona. Sezona suđenja, odnosno sudovi rade punom parom i ostale pravosudne institucije koje su vezane za, kako bih rekao, sprovođenje pravde. Samim tim posla je sasvim dovoljno. Rekao bih, jednostavno, ljudi se svakodnevno nalaze pred raznim problemima, susreću sa raznim problemima koje moraju na neki način da reše, tako da samim tim se obraćaju i nama. Nama, hoću da kažem, advokatima koji su i zakonom i ustavnom predviđeni kao jedna od dve službe pružanja pravne pomoći. Druga je lokalna samouprava, ali to je neka sasvim druga priča. Ovako, sada, na današnji dan, moram reći da je zaista sezona suđenja i sprovođenja pravde u punom jeku. Otuda još jednom veliko hvala za to što u radnom danu, u centralnom terminu izdvajate vreme. Telefoni su zvonili sve dok nismo upalili kamere za naše gledaoce. Podsjetnik, otvoren je broj telefona 011-3612-111 i naš novi Viber broj 065-2069-064. Trebalo bi da oba budu vama na korist. Školska godina počela pre 40 dana. Mnogo toga se kupovalo. To je tema koja muči neke od beogradskih roditelja. Kupovali su tašne, nove patike, novu školsku opremu. Mislim, torbe. Tako je. Tako je. I 40 dana kasnije neke đačke tašne nemaju, odnosno torbe, nemaju više ručke. Pokidalo se dno, knjige ispadaju. Kome da se žale oni koji imaju i dalje račun i znaju gde su kupili neki od artikala? Pa, u principu, da, shvatam. Suština je u odnosno u kvalitetu robe koja se kupi i trgovcu koji tu robu stavlja u promet. Zakon o zaštiti potrošača omogućava da potrošačima da takvu robu sa kojom imaju problem u zakonski rok, okvirni zakonski rok je minimum 6 meseci za povraćaj robe, s tim što je potrebno dokazati da je roba kupljena baš u određenoj radnji, da je baš ta stvar koja je oštećena, koja je recimo uništena posle recimo 40 dana upotrebe, da je jednostavno treba dokazati da je kupljena, treba obezbediti kakav dokaz da je upravo kupljena u toj radnji iz koje se može tražiti zamena, povraćaj novca ili
Znači, ono što je zakonom predviđeno. Šta može da bude dokaz? Pa da, najsigurniji dokaz je račun. Fiskalni račun koji je svakako potrebno sačuvati iz prostog razloga što, kako bih rekao, jednostavno na njemu se vidi i koja je radnja, gde je kupljeno, čak i u koje vreme, koji je iznos utrošen za kupovinu te oštećene robe. Tako da jednostavno najsigurniji način jeste sačuvati račun. Moguće je dokazati i na neki drugi način. Recimo, ako je specifična roba koja je u pitanju, da recimo ta neka školska torba ili negde se može kupiti samo na tom mestu, jednostavno povraćajem te robe se kaže kupljena je tad i tad, i nigde drugde nema osim kod vas. Ali to je jako specifičan moment da bi mogao da bude, kako bih rekao, u nekoj široj upotrebi, jer najčešće su to stvari koje su u širokoj upotrebi, odnosno mogu se kupiti na velikom broju mesta u Beogradu. Imamo prvi poziv, ovo je potpuno jasno, čini mi se, dopričat ćemo da gledalci imaju prednost, zbog njih smo tu. Dobar dan, izvolite, ovo je Studio B, emisija Pitajte. Dobar dan. Također. Javljam se o vašoj reklami jutros i baš je dobar potez koji ste načinili. Hvala vam. Mene interesuje da li je Republički geodetski zavod sa svojim ispostavama u Srbiji dužan da da na uvid ili fotokopiju dokumenta na osnovu čega je izvršen upis nepokretne imovine u listu nepokretnosti. Da li je dužan Republički zavod da da na uvid? Proveravamo, Nemanja Todorović, advokat, odgovara. Hvala vam na prvom pozivu, otvorili ste, nadam se, uspešnu sezonu razgovora koje ćemo svakog radnog dana voditi sa vama od podneva pa do 13 sati. Nemanja, jesu li dužni? Jesu uz jedan određeni uslov. Odnosno, lice kojim se obraća za dostavljanjem takve vrste podataka mora da dokaže da ima pravni interes iz kog traži određenu ispravu, odnosno određeno rešenje i odnosno dokaze na osnovu koga je određeno rešenje sačinjeno. Tako, na primer, vi možete da živite u zgradi sa, ne znam, 20-ak ili 30-ak komšija sustanara, ali ne možete tražiti, recimo, za komšiju sa 5. sprata na osnovu čega se on uknjižio, a da pritom nemate neki pravni osnov zbog čega tražite tu ispravu. Da li je to sudski postupak, da li je upravni postupak, da li je postupanje inspekcijskog nadzora. Znači, ali nešto mora biti, mora postojati pre svega pravni osnov na osnovu koga tražite određenu dokumentaciju RGZ-a. Vi naravno, znači, odnosno osoba koja traži takvu dokumentaciju takođe mora navesti šta je pravni osnov za traženje takvih podataka i u tom slučaju, ukoliko ima pravni osnov, RGZ je u obavezi da izađe u susret, odnosno obavezi ne dati dokumentaciju. Zašto se to dešava? Pa pre svega razlog je mogućnost zloupotrebe. Odnosno da neko dođe do osetljivih podataka, pre svega podataka o ličnosti, koje može upotrebiti za neku kasniju zlu radnju. Iz prostog razloga, zato i jeste to ograničenje da neko ko traži mora imati pravni interes. Sve jasno. Mislim da je gledalac sad upućen na to kako može doći do ostvarenja svog prava. Sve jasno. Čini mi se da smo našem gledalcu prvom koji se javio u ovu novu emisiju Pitajte uštedili bar 50 evra. Toliko se na tržištu vaših usluga kreću cene za savete koji najčešće nisu besplatni. U najboljem slučaju uštedili smo mu put do katastra gde bi mu to morali reći. Hvala na tome. Stižu nam poruke. Evo, prve šalje nam je Ana i molimo vas da broj telefona koji je ispisan na ekranu odnosi se samo na poruke za Viber. Živo ćemo razgovarati, nemamo opciju da se sad javimo. Molimo vas da to ne činite. Izražavanje deteta, obaveze roditelja. Samo ako bih mogao da se vratim, mi smo završili vezano... Tako je, kome da se žalimo i šta je sa računima koje čuvamo. Dopričavamo priču o tome da ukoliko neka od roba koju kupujemo, kolika je garancija? Piše li na svemu što kupimo? Minimalni period garancije je 6 meseci.
odnosno to je neki period koji, za koji, ispod koga se ne može, ispod koga ne može biti vraćaj, odnosno garancija, odnosno povraćaj robe ne može biti ostvaren. Odnosno garancija može biti samo veća od toga, tako recimo kod određene tehničke robe to je godinu ili dve čak, ali a kod ovih potrošnih stvari to je, kao što je obuća, odeća i tako dalje, to je po pravilu 6 meseci. Odnosno čak i kada ne dobijete posebno opisanu garanciju uz određeni proizvod, taj period iznosi 6 meseci do kog možete ispostaviti reklamaciju vezano za određeni uništeni proizvod koji jednostavno u nekom kratkom roku od kupovine robe do reklamacije je uništen u neverovatno kratkom roku. E sad, ovde bih iskoristio priliku da kažem jednu drugu stvar što se tiče školske opreme i tako dalje. I ja sam nekad bio u školi i verujte mi, mogu patike da budu odlične i da im stvarno ništa ne fali, ali deca mogu to vrlo brzo da uništite, i to iz leškog iskustva znam kako funkcioniše. Tako da nekada nije sve stvar samo kvaliteta robe, nekad je i to i način na koji se ta roba koristi, ako je, jer imate ograničenja gde i proizvođač i trgovac daju ograničenja za korištenje određene robe. Pa kaže, pa se kaže da su cipele za suvu, za suvo vreme. I sad ako neko... ih nosi po kiši i skače u svaku baru. Da, poput peprasteta, onda ovaj... doprinosimo tome da problem... jeste, onda samim tim ni način korišćenja tog proizvoda nije adekvatan deklaraciji koja je data i samim tim i trgovac i proizvođač imaju mogućnost da vam ne odgovore pozitivno na vašu reklamaciju. Potpuno jasno, hvala vam. Ana nam piše Viber pitanje, vlasnik je garaže od 6.7.2011. godine. Gradsko stambeno je tužilo jer nije plaćala infostan za garažu. Priznanice, molimo vas da to ne činite, nemojte nas zvati na Viber broj. Imamo broj telefona fiksnim na koji ste pozvani da postavite pitanje. Dok ne prestane ovaj poziv, nemamo mogućnost da čitamo pitanje. Hajde da pokušamo sa prethodne postavljenim pitanjem koje sam na sreću rukom prepisala. Izdržavanje deteta, obaveze roditelja koji daje... mislim da se ugasio. Evo ga. Dakle, vraćamo se na prethodno pitanje Anino. Podsjećam, ona je vlasnica garaže, kupila je 2011. godine. Gradsko stambeno je tužilo jer nije plaćala infostan za garažu. Priznanici su slali od marta 2012. na pogrešnu adresu. Od trenutka kad je dobila na pravu adresu račune, počela je uredno i da ih plaća, čak je i pretplatila, kaže nam. Koja su Anina prava u ovom slučaju? Ana, slušajte, ovo je koristan savjet koji ćete dobiti. Da, pa pre svega savjesnost je ovde moment koji igra određenu ulogu prilikom kupoprodaje konkretno garaže. Odnosno, novi vlasnik garaže je bio obavezan da obavesti javno preduzeće o tome da je sada on novi vlasnik garaže, priloži kopiju ugovora o kupoprodaji nepokretnosti ili neki drugi način sticanja, recimo, putem ostavinskog postupka. I na taj način obavesti javno preduzeće, konkretno Infostan, o tome da se radi o novom vlasniku koji prima poštu, odnosno račune za Infostan na novoj adresi ili staroj, sasvim sve jedno, ali se radi o tom. Obaveza je svakoga ko na taj način pribavi nepokretnost da u roku od 15 dana obavesti sva javna preduzeća, ne samo Infostan, nego već radi Telekom, elektrodistribuciju i sam Infostan, o tome da se radi o novom vlasniku i da taj novi vlasnik ima obavesti ih u adresi gde je moguće ispostaviti te račune. Takođe isto važi i za poresku upravu, odnosno sad je porez na nepokretnosti je takođe
se ispostavlja na starog vlasnika sve dok se novi vlasnik ne uvede u sistem. I to može biti i problem zato što su kamate koje obračunava poreska uprava nešto veće u odnosu na sve ostale pravne, ne bih rekao nešto, nego drastično su veće u odnosu na ostale poslovanja, bilo između fizičkih, bilo između pravnih lica. Tako da ono što bi... Apelovati na to da činimo ono što je po zakonu, da budemo revnošni. Bojim se da će vaša gledateljka morati da plati zaostale dugove, jer iz prostog razloga što njen je propust zbog koga nije pozvala Infostan i obavestila ih o tome da je novi vlasnik i gde mogu da ispostavljaju račun. Mnogo hvala. Mana, čuli ste, izvolite, dobar dan, ovo je Studio B, emisija Pitajte, imate prednost, izvolite. Jeste nam tu, slušamo vas. Halo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Takođe. Ja sam se prijavila, rečeno mi je da sačekam. I dovoljno ste čekali, ovo je sad vaših 5 minuta, slušamo vas. U programu ste. Dobar dan. Takođe. Molila bih gospodina advokata, ako, nije slučajno naglašeno, ako, može da mi odgovori u vezi povraćaja restitucije zemljišta. Mom teči je 45. godine pod pretnjom zatvora oduzeta sva zemlja i sva ostala dobra. Prikupljena je sva potrebna dokumentacija. 2012. donet je zakon da svi zakonski naslednici imaju pravo na povraćaj zemlje, kako direktni, tako i indirekt, odnosno bočni, u koje i ja spadam. Agencija je odbila da vrati zemlju bočnim naslednicima. Prvostepeni sud je takođe odbio, ali je drugostepeni sud priznao pravo mog nasleđa. Međutim, agencija je i dalje nije prihvatila. Tužba je, odnosno zahtev je podnet Upravnom sudu kao najvišoj instituciji u Srbiji. To se oteže, sledeći potez je naravno Strasbur. Međutim, oteže se sa tim zakonom. Ja sam nešto čula slučajno na sednici Skupštine. Vrlo, vrlo je loš ovo i bile su vrlo, vrlo suprotna mišljenja oko donošenja ovog zakona. Oni se sad nalaze, nemaju dovoljno zemlje, jer su je prodavali na sve strane. Vraća se nekima zemlja, ali zemlje nema dovoljno. E sad, hoćemo Evropsku uniju, vezani smo da se mora neko rešenje naći. Interesuje me da li možete nešto da mi kažete u vezi toga. Mnogo vam hvala na pozivu. U kojoj instanci bi gledateljka mogla da se obrati? Pre svega nije Strasbur. Ja znam da u Srbiji sve počinje i završava sa Strasburom. Međutim, bojim se da ljudi nisu u potpunosti informisani na koji način se dolazi do Evropskog suda za ljudska prava. Pre svega, ono što je bitno reći jeste da su ljudi koji imaju određeni pravni problem moraju iscrpeti sve pravne mogućnosti u svojoj zemlji. Ovde je gledateljka donekle u pravu, zato što Upravni sud nakon presude Upravnog suda nema mogućnosti redovnih pravnih lekova. Postoji određene vrste vanrednih pravnih lekova u okviru Upravnog suda i nakon toga ono što mora učiniti da bi došla do Evropskog suda za ljudska prava jeste da se obrati ustavnom žalbom Ustavnom sudu i da ukaže na povredu ustavom zagarantovanih prava u određenom tom postupku. U konkretnom slučaju to je upravni postupak pred agencijom za restituciju i u sudskom postupku pred upravnim sudom. Tek nakon odluke Ustavnog suda može se pribeći podnesku pred Evropskim sudom za ljudska prava. Međutim, ono što treba reći ovde u konkretnom slučaju gledateljki jeste da zakon restitucije, odnosno povraćaj imovine, pre svega podrazumeva dve vrste naknade. Jedna je naturalna naknada, gde je to moguće uraditi, odnosno gde se zemljište, zgrade, objekti, poslovni prostor ili sve drugo što je od nepokretnosti oduzimano može vratiti u naturalnom obliku.
to je jedna vrsta restitucije. Jasno. I druga vrsta restitucije gde to nije moguće, iz prostog razloga, recimo da je nekome oduzeta zemlja, pa na toj zemlji sazidana zgrada, znači tu zemlju je više praktično nemoguće vratiti, u tom slučaju postoji novčana restitucija koja predviđa određeni limit novčani, koji podrazumeva da bez obzira na to kolika je vrednost imovine koja je oduzeta, maksimalni iznos koji se može biti obeštećen, kojim naslednici mogu biti obeštećeni, jeste 500.000 evra. E sad, praktični je problem sada u državi i takva se rešenja ne donose, znači novčana rešenja trenutno ne donose od strane Agencije za restituciju, a koja je i u ovoj zgradi ovde u kojoj sedimo, iz prostog razloga što ne postoje novčana sredstva koja bi država mogla da odvoji za takvu vrstu obeštećenja. I sad, dok se taj problem novčanih sredstava koji treba biti odvojen iz budžeta ne reši, jednostavno rešenja koja se odnose na novčana sredstva miruju. Odnosno, ne donose se do momenta dok se vidi način na koji će biti isplaćena. To je, rekao bih, što se tiče iskustava, što se tiče iskustava iz regiona, što bi se reklo, uglavnom se pribegava na isplati u višegodišnjim i višedecenijskim ratama, gde država maksimalno sa sebe skida finansijski pritisak isplate starim vlasnicima, pa recimo u Crnoj Gori imate situaciju da se isplaćuje po 20 godina. Pravda je spora i dostižna i nekako da i 20 godina u redu da se sačeka ako sve legne na svojim. Gledalci ili gledateljku na vezi, želimo vam dobar dan. Ovo je emisija Pitajte, izvolite. Pitajte našeg advokata Nemanju Todorović. Dobar dan i poštovanje. Također. Pozdravljam i vas i vašu emisiju. Mira Katić iz Zemuna ovde. Dobar dan, Mira, izvolite. Evo ovako, imam prvo pitanje. Koliko sam par puta čula, da li krivična prijava za nedavanje alimentacije može da ide direktno protiv tužioca, konkretno opštinskog suda na Novom Beogradu. Bio je neka četvrti kad je mama radila, sad ne znam da li još uvek. I on onda odgovara šta sve treba od dokumentacije da se podnese. To me interesuje. Drugo pitanje, kolika je zastarelo za sledeću stvar? Pre 14 godina sam pozajmila od divlje agencije koja je menjala lokaciju 3000 evra, došla do 7, spuštali su 500 evra nedeljno vrednost salonskog stana, da bi ja pukla 37.000. Pošto je prošlo 10 godina, to je vanparnični postupak, ja ga nisam ni povela, pretpostavljam da je to zastarelo. Da. I treće pitanje. Pradeda kupi novo na Ovetskoj bari i oduzeto zemljište, uzurpiralo ga šumsko gazdinstvo iz Sremske Mitrovice za sadnje kanadske topole za papir. Koliko je to zastarelo, započet je predmet, svi su izgleda pokojni, koliko ja kao treći naslednik trećeg reda imam pravo da ponovim to. Hvala vam, unapred, na izvanom vremenu i prijatno. Mnogo hvala, srdečan pozdrav, Nemanja. Pa krenuo bih od poslednjeg pitanja, prošlog razloga što najjednostavnije je odgovoriti, a to je da zastarelost ne postoji kada se radi o pitanjima svojine. Pravo svojine ne zastareva. I sad, samo je specifičnost konteksta svakog pojedinačnog slučaja koji se vodi pred sudom, odnosno da li je u nekom trenutku, budući da je stranka preminula, da li je došlo do prekida, a svakako jeste, jer to zakon podrazumeva da dođe do prekida postupka, u tom slučaju je pre svega važno uraditi ostavinsku raspravu, gde bi se odredili naslednici parnične stranke koja je preminula i nakon toga oni mogu nastave pred sudom se obratiti naravno u pismenoj formi sa predlogom za nastavak postupka, s tim što bi naslednici, svi naslednici koji se nakon pokojne stranke u postupku pojavljuju sada kao tužioci. Kao tužioci su parničari gde oni nastavljaju taj postupak u konkretnom slučaju svojine na zemljištu koja je oduzeta od određenog šumskog gazdinstva. Na koji je način, sad to je već pitanje materijalnog prava, da li je gazdinstvo postupilo po zakonu prilikom oduzimanja, nije, da li je došlo do obeštećenja, nije, da li je u pitanju možda neka eksproprijacija, da li je... Znači,
Sad, to je sad nešto o čemu možemo raspravljati vezano za konkretan slučaj, ali što se tiče zastarevanja, to ne, zastarevanje prava svojine ne postoji i ovo je način da gledateljka nastavi, postupak zajedno sa ostalim naslednicima preminule stranke. E, što se tiče drugog pitanja, prvo pitanje vezano za starost, sama je gledateljka i odgovorila je u potpunosti na pitanje. Hvala na ovom odgovoru. Izvolite, dobar dan, emisija Pitajte i pitate nas šta? Alo? Dobar dan, izvolite. Trebao bi pitanje da postavim. Izvolite, zbog toga smo tu. Aha. Radi se o nasledstvu. Notar je po službenoj dužnosti uzeo da reši nasledstvo. Međutim, ima problem da se utvrdi financijsko poslovanje, odnosno da se utvrdi pasiva i aktiva pokojnika. A u čemu se ogleda taj problem? Ali notar kaže, odnosno mi smo tražili da se to prepusti sudu. Mm-hmm. Ali on nam je odgovorio da to ni sud neće da rešava, nego da moramo voditi parnicu. Ne znam proti koga. Da. Ali pitanje je šta je problem sa utvrđivanjem te imovine koja je pa problem je u tome što je pokojnik imao fabriku vode. Dobro. Pa je u Rajkoviću. Dobro. Pa je ta fabrika vode, on je prodao 51%, pa je taj koji je vodio tu fabriku pustio u stečaj, a on se zadužio kod banke za 630.000 evra. Međutim, nejasno je sada, a dug je sada isti. Prema tome, nejasno je, ovde ništa nejasno. Znači, trebamo da utvrdimo financijsko poslovanje, pošto je pokojnik to vodio samostalno, bez znanja mog. Da. Razumeli smo do nekle. Hvala vam na pozivu. Izvolite. Što se tiče udela u preduzeću. Uh-huh. Ude u preduzeću predstavlja ostavinski masu, odnosno deo imovine koja se nasleđuje. Uh-huh. Ne sama imovina preduzeća, već udeo u preduzeću, odnosno 51% udela u društvu sa ograničenom odgovornošću, predstavlja ono što se nasleđuje. Ukoliko je preduzeće otišlo u stečaj, nema udela. Mm-hmm. Nema udela iz prostog razloga što osnivači ostaju bez prava. Jasne. Iz prostog razloga što je preduzeće prezaduženo i nema iz čega da namiri svoje poverioce i samim tim ne postoje ni udeli koji mogu biti predmet nasleđivanja, jer jednostavno nisu više, preduzeće više nije, nema status aktivnog privrednog društva, već je preduzeće u stečaju. Uh-huh. Šta može da se desi? Može da se desi da prilikom unovčavanja imovine tog preduzeća, imovina prilikom unovčavanja dostigne vrednost potraživanja, odnosno dugovanja koja su i saradnici, dobavljači, radnici ili ko već imao prema preduzeću u stečaju. U tom slučaju, nakon isplate svih poverilaca, zatim kamata, troškova postupka i tako dalje, ukoliko preostane određeni novčani iznos nakon sprovođenja stečaja, taj novčani iznos može biti predmet nasleđivanja u određenom delu, u onom odnosu u kom je postojalo pravo, odnosno u kom su udeli bili 49 prema 51. Samo u tom, ali to opet nije problem za ostavinski sud, već se ta imovina koja je sadašnja, znači aktiva koja postoji, se navodi, s tim što se može nakon sprovođenja ovog stečajnog postupka i pojave te određene novčane mase, može tražiti dopuna ostavinskog rešenja u odnosu na tu novčanu masu koja postoji. Ali ukoliko je preduzeće u stečaju, ono se ne nasleđuje i ne postoji način njegovog nasleđivanja.
Proveravamo vam da li ima načina da se vaš problem reši. Emisija Pitajte, izvolite, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Ja vas pozdravljam sve u studiju, pozdravljam vašeg advokata. Hvala. Imam pitanje jedno, ja vodim sudski spor dosta dugo, moj suprug je umro 2011. i ali još i ranije ono što smo trebali da nasledimo, ono da, pošto sam ja, ovo je drugi brak. A iz prvog braka, od njegove prve supruge je ostalo od njenih stričeva dosta zemlje i dosta nekretnina. Pa ja imam pravo, ja sam na nešto i uknjižena, ali još za nešto se vodi sudski spor koji se jako odužio. Pa da vas pitam, da li moja sestra posle moje smrti može da nasledi to sve što sam ja ovo? Mi vam prvo želimo dugi beričetan život, a proveravamo ko će imati pravo na to. Da. Hvala na pozivu. Za ono što je stečeno kao svojina gledateljke, naravno da postoji pravo, sestrino pravo, ukoliko nema direktni potomak, odnosno ukoliko nema prvog naslednog reda, u tom slučaju sestra naravno ima pravo zajedno sa određenim pripadnicima drugog naslednog reda na zaostavštinu koja je predmet priče. S druge strane, parnični postupci koji se vode, nažalost, nema mogućnost da nastavi taj postupak, odnosno može sa ostalim, sa naslednicima, ukoliko ih ima. Međutim, jednostavno, od suda je, na sudu je da utvrdi da li postoji osnov za nasleđivanje te nekretnina. Bivše žene svog pokojnog supruga. Tako da sad problematična je situacija u tom slučaju kako će sud dosuditi. Međutim, u tom slučaju takođe postoje način, ukoliko se prihvati parnica i nastavi, u tom slučaju postoji mogućnost preuzimanja te konkretne imovine koja je predmet parničnog postupka. Mnogo vam hvala na ovom odgovoru. Nadam se da će vam biti na korist. Evo odgovora za Daliborku. Daliborkino pitanje glasi ovako. U vezi je sa isplatom alimentacije, presuda je dobijena. Ne zna se koliko treba da se isplati, jer on, dakle bivši muž, nije radio u nekom periodu. Presuda glasi na 35% plate i kasnije nije to promenjeno. Kome treba da se obrati naša gledateljka Daliborka da bismo znali koliko treba da se isplati? To je pitanje postavljeno Viborom, na koji vas molimo da postavljate samo pisana pitanja za razgovor. Živ razgovor je broj telefona 3612111 namenjen. Izvolite. Da. Pre svega, ukoliko ne postoji primanja koja su od davaoca. Znači, ukoliko davalac alimentacije nema stalna primanja, to njega nikako ne obavezuje da ne plaća izdržavanje. U tom slučaju se primenjuje minimalni iznos zarade na republički prosek, minimalne zarade, i onda se u stvari zakonom utvrđena cena minimalne zarade i od nje se izračunava procenat koji je tužbom, odnosno presudom određen. Ukoliko neko nema stalna primanja, toga ne izvinjava da ne može da nadoknadi, odnosno da isplaćuje alimentaciju, odnosno izdržavanje koje je presudom predviđeno. Ono što ja uglavnom savjetujem klijentima u ovakvoj situaciji, a takve su situacije veoma česte, jeste da prilikom razvoda u svom tužbenom zahtevu za ili sporazumnom razvodu braka uvek preciziraju tačan iznos, novčani iznos, naravno dinarski iznos, koji bi davalac izdržavanja morao dati. To ima svoje praktične posledice, tako da bez obzira na status zaposlenog ili nezaposlenog, postoji određena fiksni iznos koji je davalac izdržavanja dužan da isplaćuje mesečno, bez obzira na njegovo zaposlenje. Ovako, to je varijabilna stvar, pa nekad može neko imati isplatu od 100.000, pa je 30% 30.000, sutradan može da ostane bez posla,
pa je to 30% od 25, od, pa od, praktično nije od čega od 25.000. Tako da, ukoliko je, naravno, ukoliko se ne poštuje i odluka o alimentaciji s jedne strane, i s druge strane, ukoliko su potrebe izdržavane dece se promenile na neki, na neki način, uvek se može pokrenuti postupak za izmenu odluke o alimentaciji, odnosno da sud novom presudom donese odluku vezano za konkretan slučaj, da li će alimentacija biti u konkretnom novčanom iznosu, da li će promeniti procenat davanja, ali svakako gledateljka može posegnuti za tim pravnim sredstvom, odnosno pokrenuti tužbu za izmenu, iznosa alimentacije. Naravno, moram podreći da je to jako skopčano sa, odnosno vezano sa potrebama dece. Odnosno, ukoliko jedno potrebe dece, naravno, sa odrastanjem rastu, pa samim tim neko dete... veći problem, tako kažem. Pa i veći finansijski izdatak. Recimo, ono što je potrebno malom detetu od, ne znam, 3 ili 4 godine, svakako nije dovoljno detetu od 12, 13 ili 15 godina. Tako da, što se konkretnog pitanja tiče, uvek može pokrenuti postupak za izmenu odluke o alimentaciji. Mnogo vam hvala. Hvala na gostovanju. Ovo je bio advokat Nemanja Todorović. Mi našu nameru da, ukoliko imate problem, pozovete Studio B, ne menjamo godinama. Ostaćemo dosledni najboljoj tradiciji koja je vaša asocijacija na gradsku televiziju. Sutra, od podneva do 13 sati, o nasilju sa vama razgovara Irina Veljković. Potom se u sredu sa najboljim lekarima Beograda razgovaramo, odnosno vi pitate njih o zdravstvenim problemima koje vas muče. U četvrtak će naša Danijela Mladenović razgovarati o problemima koji imate u vezi sa životinjama. Jedan od beogradskih veterinara biće naš gost. I na kraju nedelje, u petak, razgovarat ćemo o nekretninama, o tome kako da ne budemo varane strane kada kupujemo ili prodajemo neku nepokretnost. Pitajte nas, imate dva načina svakog dana, od 12 do 13, 3612111 i 065206906064 samo za vas. Ovo je deo programa u kome pokušavamo da rešimo probleme koji vas muče, zbog toga i postojimo. Ovo je bila prva emisija Pitajte i sutra smo ponovo tu. Hvala. Hvala vama.